Da, došli smo na rođendan Ane Radulović, šta ste poželili? Što, što i sebi zdravlja, sreće, pred svega, posle sve ostalo šta vam hoće. Sada malo letnja pauza, šta očekujemo naredne sezone, Amitje? Pa evo, ne znam, ja mi sad to pravimo, sve sad pravimo iznova, tako da kao i svaki sezone mora sve da bude novo. Tako da sad skidamo ovu scenografiju, pravimo novu, dogovaramo neke nove sadržaje, nove segmente, đavole. Tako da eto, kupala, mislim sad kao jeste pauza, ali meni moraću imati mesec, ma ne, ni mesec na pauzu. A tebi je obično nagrada ideje ovaj, za neke nove projekte? Da, jeste, ali sam baš ono umoran, ono je bila najduža sezona u sad, ono kupano 47 emisija koje moraju sezoni, sa svim kad nije desala kad ono stojimo, tako da veriti mi je da čekam da ovo. Šić je negde na odmah sa sinom. Da, naravno, idemo sad uskoro. Da, ali si gdje. Evo, mi svi često svoje goste stavljate na male muke i zadajte im određene zadatke. Da li vas je neko od gostiju za nešto odbio unapred? Da mi rekao pred emisiju, to ne smo nikdo. Znate šta ima, ima onih situacija kad neko fizički nije sposoban. Naprimer, ako mi je gost ili neko povred u noge, ruke, ne mogu da radimo neke fizičke akcije. Imam gostiju koji, naprimer, nešto ne mogu da popio, ako ne pio alkohol, ako su alergične nešto, pa me zamole, naprimer, da oni mojim šutićima toga ne bude. Prekje to je to. Mislim, ja sa svim gostima se dogovaram ovaj shodu njima, kakve ih hodom sadržaje pravimo. Tako da ne stavimo svakoga u istom situaciju. Kako vam je bilo voditi zadruge, finale zadruge? Pa, to je već neka tradicija, tako da meni je to lagano. I tako imamo dogovor da odradimo otvaranje i zatvaranje. Malo mi je napor, jer sam ispao iz tog ritma da budem budem večeras ujutro, iskreno. Ali okej, okay, mislim već to igralo, meni je to od prve farme, znači da već 14. godina da radim ta finala. Da li ova sezona je bila teška, zato što je bilo hladno noć kad ste vodili tu emisiju? Pa jeste, jeste, ali ja znam za tu foru, pa sam zato obukao prsnik, tako da ja znam, za jada svake godine poče, kad je jako topolo, kako se ide u večer, u noć, pošto je u šilnicima otvoren prostor, ima vod bude jako hladno, znači baš situacija da se smrsu učesnici, ja to znam, pa onda ponesem da si to. A stižeš zbog svih tih obaveza da se baviš muzikom, da što kompozuješ? Evo sad si sad jedna pesma, radili smo, mislim, bavim se nekad za druge, radim kad stignem. I mi u studiju smo napravili, evo sad jednu pesmu koja će da izađe za jednog mladog producenta koji radi u mene u studiju. Ja sam gostujem na pesmu, pa eto, to će da bude pesma koju sam sad upravio. Ali nekako držiš osmih na lice i držiš se, s obzirom na sve što se dešava, su dobro malo. Jesu, hvala. E, to me zanima, vidim da si... E, okej, pa naravno ima nas, pa ne budem došao. Kako je sa ženom, bivšom, sa bivšom ženom? Evo, to mi ne mogu da pričam. Ja sam te da pitan, da li postoji neko ko je odbio ognjen da gostuje u emisiji? Evo, mora da postoji neko ime ženo. Da je neko rekao, ne želim takav krug ljudi, ipak je to i dalje. Ne, dogovaram, ne, pa zavisim, znači, nema ja imam nekad emisije da su reality učesnici, nekad imam, a nekad nema, znači nekad što ću glumce, političare, sve star noga. Obično se bude ili imaju neke uslove, neki ljudi po mojom mišljenju koji nisu sigurni u sebe, tako da sve ostalo je. Nije bilo takva situacija, imaju ljudi koje nisam ugostio, ali imam tu neki prepreka fizičkih, državnih, otkud znam i tako dalje, pa ne može baš lako laga. Inače, poznat si po tome da je Karleuš uvek dolazi do prvo kod tebe kad si vidjela sa Pinkom. Kada možemo da očekujemo opet u tvoje emisije? Pa ne mogu ja da vam. A ste imali neke pregovore ili nešto? Pa ne, uvek se mi dogovorimo kad sve više svoje na stvari ide, to da vam sad ne objašnjam, ali ako bude prilike, naravno. Super, hvala puno. Dobro, da je svima nama i tebi se nešto dešavio od svojom starom prijatnom životu. Da li se nešto toga reflektuje u nekim tvojim pesmama, da ćeš možda napraviti neki hit, na ovo, da te inspirišu tako neke stvari? Da li si nekad nešto reflektuo? Zaključamo sobu i zaplačeš. Ja, to su stvari koje ja uvek čuvam i ovo kao po tom pitanju smo se nije pratili. Da li te to, inspiriše? Da li te neke stvari životu inspirišu da stvariš pesme, muziku, tekstove? To mi nema veze. Ja pravim ono muziku sam, potpuno u 15 stvari. Pa to, nisi kao Balašović da bio ono kao... Ovo za pesmu što si zadnji smo napravili još krajem prošle. U vašoj emisiji vi ste jako zabavni. Meni zanima da li dođe da plaćete isto, nekad plaćete, da tugujete. A si kod kuće zabavan kao emisiji? Pa manj, zato što si, jer ovo mi je posao i moram. I generalno mislim da sam zabavan, ali kad sam na miru moram da razmišljam o sto drugih stvari, obaveza koje imam, đavola, onda i mislim ne mogu da budem... Ali ovo što radim ide negde iz mene. Sad ne mogu da bi kao sad ja stala nas, nekako ti meni nije
ni do zabave u emisiji, moraš da budeš zabavan. Mislim, jednostavno umoran si, ono sto stvari nekih, ali moraš. Dobro, ali idete, super, samo nastavite. Hvala. Jeste, baš ste negledani. Hvala. Hvala.